Počinjemo misterioznu priču u kojoj nije važno koliko imate godina ako želite da saznate ko je vaš biološki otac. Dragoslav Topalov je potencijalni otac Valentine Petrović. Zajedničkom odlukom pozvali su ekipu emisije DNK da bi otkrili istinu. Ja se sećam da je moja majka dolazila kod mene kad smo se upoznali, onda je onako jako lepa žena, elegantna i šarmantna. I onda ona stoji pred ogledalom šminka, sve neko malo stojim pa i gledam onako sva sresna. Kažem, jao, pa baš je lepa, baš je onako fina, eto tako, mama, to je divna reč, to je divna stvar. Ali, nažalost, nije baš bilo tako, njena osjećanja su bila drugačije. Iz kog razloga ja stvarno ne znam. Njen potencijalni otac imao je takođe težak život. Gubitak porodice jedne, pa gubitak druge porodice, pa gubitak sina. Da nije ljubavi, Božje ljubavi u mom srcu, ja mislim da ne bi izdržao. Nisu imali puno informacija jedan o drugome, a naročito od Marije, Valentinine majke, a Dragoslavove tadašnje devojke. A ona meni na samrti nije rekla ništa. Zato što me je celog života odbijala. Nije htjela komunikaciju sa mnom. Nije želela da joj budem ćerka. Smetalo je moje prisustvo. I stvarno sam se celog života pitala zbog čega tako. Ni na samoj samrti nije htjela da mi kaže ko mi je otac. Da li ona prosto nije znala ili nije mogla da mi kaže, ja to stvarno ne znam. Sve je bila jedna velika misterija. Ovaj čovjek je bio sa Valentininom majkom kratko i jeste mu javljeno da je dobio dete, ali nikada nije saznao da li je to njegova biološka ćerka ili ne. Pa nadam se da će moje potomstvo da ima bolji život. Jer ja ovo što sam preneo i što još uvijek nosim sa sobom, neka ostane na toj liniji. Što kaže narod, neko nečije greh je ispašta. Zapravo, mi nikada nismo sami. Uvijek je neko uz nas, uvijek će neko i biti do kraja našeg života uz nas. Ding dong. Dobar dan. Dobar dan. A mi kod vas? Da, izvolite. Ja sam Nataša. Ja sam Valentina. Poštovanje. Dobar dan, drago mi je vam. Dobar dan. Dobar dan. Ja sam Nataša. Ja sam. Zdravo, kako si? Pa dobro sam, kako ste vi? Dobro, evo, malo smo putovali duže, ali dobro smo. Ja sam čula neku priču da si nas ti zvala. Jesam, ja sam vas zvala. Pa što si nas zvala? Pa, htjeli smo nešto da pogledamo, pa smo se sjetili vas, vaše emisije i želili smo da to proverimo preko vas. Dobro, sad ću ja da se ispričam malo s mamom, pa ću onda s tobom, jel važi? Važi. E, hvala, hvala. Rasli ste bez oca? Rasla sam bez oca i bez majke. Znači, pri porođaju moja majka je pokušala da me abortira u 6. mjesecu, gde nije to uspjelo. Onda je nastavila tu trudnoću kod svoje rođene sestre u Beogradu, to jest moje tetke, gde nismo mi u kontaktu uopšte. Rodila je mene u Narodnom frontu i tu me ostavila. Nije me htela. I otišla iz bolnice? Da, nije me htela. Posle nekog vremena, tako sam čula iz priče, naravno ne mogu da znam jer sam bila mala, dvoumili su se ko će da mu uzme, kako će uzme, da će familija od majke, da će familija od oca. Dragoslav kaže to nije moje dete, kaže to jeste moje dete, pojavljaju se neko drugi, pa neko treći. Ko se sve pojavljaju? Pa ne znam, kao neki momci sa kojima se ono... Ja. Da, tad je bilo sve slobodno. I onda prosto je bilo u nedomici ko će uzeti to dete i onda se ispostavio da neće ga niko, pa ga onda šalju za dom. Međutim, prije nego što sam ja otišla za dom iz bolnice, pojavi se žena, to jest ona je ujna moje rođene majke,
i ujak rođeni koji su živjeli u inostranstvu, oni su živjeli u Nemačkoj. Uh-huh. Oni su došli na kao na raspust, imali su, pa su došli i čuli su da je Marija dobila vanbračno dete i moj deda, to je njen rođen ujak, želeo je da me usvoji jer on nije imao dece. I moja baka Vukosava nikada nije imala dece. To je baka koja je ovdje? Da, to je baka koja je trenutno ovdje. Ona je došla sad u goste. Eto, slučajno se desilo da nas je obišla. Ona živi u okolini Smedreva, tu je jedno blizu, jedno selo gdje imam tamo kuću, ostavila mi kuću i imanje. Tako da ona nije imala dece, kaže mi, mene uzela na privremeno usvajanje, jer moja pokojna majka nije htjela da me da na totalno usvajanje, iz kog razloga ja stvarno ne znam. Tako da moj pokojni deda se upokojio se 91. godine, tako smo ja i baka ostale same. Moja majka je negirala. Znači, ja uvijek kada sam je pitala, naravno, kao dete, majku sam upoznala sa 13 godina. Ona je došla u selo jer, naravno, to su njeni, iz te kuće su njeni koreni, to jest njena majka. Jer njen ujak je usvojio mene. Uh-huh. I kada se ona prvi put pojavila, ja sam imala 13 godina i hladno sam to onako podnijela. Ja znam koja je moja majka Vukosava, šta sad, lepa žena, fina, elegantna. Valentina je odrasla sa idejom da su joj deda i baba, majka i otac. Istinu koju je njena biološka majka saznala je mnogo godina kasnije. Ali nije me to nešto posebno doticalo. Međutim, to je negdje prodio crv sumnje, zašto, kako, zbog čega, sad pa ja nisam njihovo dete, pa sad sam ja dete od ove žene, pa šta se tu dešava? Ali ne znam sad poenta čemu sad sve to, mislim, 30 godina te nije bilo šta sad. Pa eto, kao ja sam, sad sam se malo situirala, ponovo sam se udala. Volala bih da ti dođeš kod mene da živiš, naravno ja sam rekla ne. Mene moja Vukosava odnegovala, vaspitala, izučila sve što je imala, sve što je mogla. A kakav je taj osjećaj kad posle 13 godina pa onako, sretniš nekog ko ti kaže da ti je majka? Pa pomešala su osjećanja, pazite, to je vrlo, vrlo, to je igra psihološka. A što se dalje dešava? Završavam osmi razred i krećem u srednju školu u Smedru. Pobegnem kradom kod pokojne majke i ona negira prisustvo, znači moje, i kaže ja ne želim da ti budeš u mom prisustvu, ne želim da mi se uopšte pojavljuješ pred vrata, misli čemu se to. I onda ja samo kažem, želim da znam ko mi je otac, ajde, pojavila si se nijotkuda, stvarno si, nisi mi trebala, moje djetinjstvo je bilo predivno. Znači, starovci su mi bili predobri. Živjela sam u Nemačkoj, u Srbiji sam imala sve. Sasvim normalno živjela. Znači, poremetila sam mi ceo balans, ceo život. Šta sad? Ja ne očekujem tebe, sad tu ne znam koja buzna, kakvu ljubav. Teško je to. A kako ste se osjećali u tom trenutku kad ste upoznali majku, otkrili da vam ovo nisu roditelji, ljudi koji su o vama brinuli do 13. godine, da oni nisu vaši roditelji, došla majka i sad neće da kaže ko je otac? Pa vrlo čudno, da, tu su mi se osjećanje pomešala mnogo, znači psihološki sam dosta, psihički sam dosta pala, da kažem, i u školi, i onda više sam postala nezinteresovana za slikarstvo, ni za rukomet, gde je tu ceo tim se digao na noge i što se tiče škole i svi znaju moju situaciju. Kaže, hajde Valentina, pa nema se takav, pa ti si borac, pa šta ima veze, pa ajde sad znam. I tako da sam tu krizu brzo prevazišla. Kriza je bila stvarno velika. Bile su razne priče. Čak ja kad sam živjela u Smederevu i radila sam... I nikada nije rekla ko je. Ne, nikada. Čak ni moja tetka nije htjela da komentariše, znači njena rođena sestra. Nije htjela da komentariše. A zbog čega su to? Pa krili su, prosto ne znam zbog čega. Jer ona imala brak iza sebe, ali bila je udovica. Njen muž prvi je poginuo
na Kosovu kao vojnik, ali je nastradao, ubili su ga. Ali ne vidim razlog zašto bi ćutala, šta se to desilo, kakva je to misterija. Znači, bez obzira kakva ga udaje, dete bi trebalo da zna. Ne bi trebalo da se kriju takve stvari, može se krijeti nešto, ali tako ipak je nešto mnogo krupno. Olakšavajuća okolnost za voditeljku je bila bakina poseta Valentini. To je žena koja je odgajila i koju je Valentina zvala majkom. Bako, dobar dan. Dobar dan. Ja sam Nataša. Aj, mi si žive, zdravo, vidim na tebe. Na televiziji? Na televiziji pratim kako su, koji, neki su ovaki, neki onaki. Pa evo, sad se neko, sviđa. Ne možeš vidjeti, su kraj, s nekima se dogovoriš i tako. Je vam se dopada? Pa da ti kažem, ne valja to što se radi tako. Što? Da svako svoje dete ostavlja, da svako se rastura. To ne valja. A što vi to tražite, to je da u... Mene je samo da ono zna ko je otac. A šta ste vi čuli? Šta se priča? Ko može njoj da bude otac? Vi ste nju odgajili. Pa sam je odgajila, sam bila u Nemačku. Ja sam 34. godine, jedna nepismena. Znam da pišem makro nešto, ne znam sve. Pa ste naučili nemački? Ne znam ništa. Pa ja znala sam dok sam u Nemačku. Kad sam ja više, sad će 25-6 godina i ne znam tačno kako sam došla iz Nemačke. Ja sam zabrala, znam dobar dan, dobro jutro, dobar večer, to je ono što hitno. Da, guten tag. Da, to sam znala tamo. A ovako, i ono što si znao, ti si zabrala. Ja sam 34. godina. A je vam ona bila dobra čerka? Ona je mene zlatnija i dan dan ide za nju. Eto, ja sam u selu Lugavčeva, sam došla ovde. Ali ja sam čuvala do njega. Ne mogu da istražim. Pa što ste se sad rasplakali? Žao mi je. Bog mi nije dao decu u nju. To je moje čoveka, sestre, deca. To mi je od Zavičina uruče. A što je ona ostavila nju i to sve? Što je to tako bilo? Otkud ja znam, ona je bila bolesna, ona u Smedru, ja sam bila u Nemačku. Ima još jednu tetku, ona je čovjek iz Niša, a ona je u Beograd stanuje, tamo ima dva sina. To tetka sa tom sestrom, sa njenom majkom, one su, šta su radile, di su bile, kako radile. A jeste čuli neku priču ko bi mogao da bude njen tata, da li je ovaj, da li je onaj, da li jeste tu? Kakva je bila ta žena Marija? Pa ti kažem, ja sam bila u Nemačkoj. Ali šta ste čuli onako? Ali smo teli da je usvojimo da bude na Petrović na moru, dok mi čovjek bio živ. Da. A pa sad taj drag, kako se taj zove, on, ona nije dala i on poslije samo popisao njegovo ime i prezime. Te se ona sad vodi na njegovo ime i prezime. Na prezime mi se vodi. Valentina. To Pavlov, tako je bez sine. Da. I sad šta drugo da pričam? Ja sad, sad možda pitate, to sam čula, znam. Da odete u kafanu Smederevo, tako na stanicu. Zove. Na stanici autobuskoj? Autobus, ne, da, autobuskoj. Tu je bio konobar ta to vreme. Kako se zvao? Ne mogu da se setim. Ne mogu da se setim nikako. Da. Kako se on zvao, ja ne znam. Znači, to nije ovaj čovek od koga ćemo mi posle da idemo, Dragoslav. Ali kako njegova majka prenela njoj pre, jučer kad razgovarali telefonom, majka njegova kaže da je to njenog sina dete. Čija majka, ne razumam sad. Kako se zove majka onda? Ne majka, tetka. Tetka, da. Od Dragoslava? Da, od Dragoslava tetka ju prenela da je njegova majka tela da unio do dete, ona rekla to je njen unuče. Aha. I nije davala. Aha. I sad dalje je to njegovo, ili je tamo taj što je bio konobar, ja to ne znam. A mi hoćemo da ovde do, sad uradimo,
da vidimo. A što bi, da znate, što kad ste vi odgajili i lepo s vama živjela i dobro detinjstvo imala i sve bilo, što sad da utvrdite hoćete? Hoću da utvrdi njenog oca, ja ona je kod mene, ja je ne bi da, dala. Pa znam, oni, da. Ja sam na njoj ruke se, mislim, osvonila, da me ona gleda, da me ona diri. Za nju, kad bi neke dirao nešto urade, ja sam to dete čuvala po Nemačkoj, na sirovino lejete. Da. Nju niko ne može da uzne. Ali hoću da znam ko ju je otac. Dobro. Eto. Samo da znamo ko ju je otac. Da budete mirni. Da budem mirni. Dobro. Ako je on, neka ona, neka dolaze, nek ide kod njega, otac da. Je otac. Pa da. Dobro, da nek vide oni šta će. Dobro, bako, da, idem ja sad s njom da nastavim da pričam. Da, a ti da u kafanu tamo slobodno raspitaj. Raspitaj ću se ja ko je bio, ako se neko seća, ako nije ako privatizovano Bog, i to. Ako Bog da, sad što uradimo i bide on, ja ću napraviti malo veliki, da ona sad. Naša, ja ću sute dubno i kao nema njelovati. Da, sad ćem, dobro, polako sa umiranjem, nemojte, ima li još da gurate. Stara sam ja, bolesna. Polako, polako, bit će sve to kako treba. Mi ćemo ovde ne samo da utvrdimo da li on jeste ili nije vaš otac, nego ćemo i da otkrivamo ko vam je otac. Da. Ovo stvarno postaje sve zanimljivije i zanimljivije. Sad ću da vam, da vam uzmem bris. Sad ću vam uzeti bris. Ne, ništa, samo spogodno. Aha, izglašava. Da, da. Voditeljka je imala obavezan uzorak za analizu, za sada još uvek samo od jedne strane. Na putu ka Dragoslavu, potencijalnom Valentininom ocu, Nataši su odzvanjale Valentinine reči. To je taj broj ulaza. Aha. Čujem, otvaraju se vrata, a niko ništa ne govori. Pa sam se malo i uplašila. Dobar dan. Ja vidim, otvaraju se vrata, a niko ništa ne kaže. Kako ste, dobar dan? Dobro, malo. Šta malo? Treme je. Trema? Onda će sve u redu. Da, hoćemo ovde? Izvolite u sobu. Juče kad sam vas zvala telefonom, rekli ste mi da ste u crkvi. Da. Odlazite često u crkvu. Pa, trudim se, ja sam prosječan vernik. Znači, verujem. To je osnovno, imam ljubavi od Isusa u srcu i to mi je najvažnije. Šta vam je još važno u životu? Pa, postoje mnoge stvari koje su svakom čovjeku važne. Počeo od svih vrednosti, jedna od najvećih je porodica. A kako sa vaše strane izgleda ova priča? Iz vašeg ugla? Pa, da vam kažem, mogu da počnem od nekog dela gde sam ja upoznao njenu kako majku. Da. Naprimjer. Moja tetka i njena majka zaposlile su se u Železaru tu u Smederevu. I išle su zajedno na taj protipožarni kurs. Tetka meni rekla da ima jednu koleginicu s kojom se zaposlila, pa bi ona nju da dovede tu da, kod nje da spava, pošto ona živi u Udovice, tu jedno selo blizu, pa da ne putuje tamo, pošto svaki dan treba da ide, ranije nije bilo tako prevoza, i da idu na ta predavanja 10 dana. A ja sam živio pa kod tetke gore, ovde mi je živjela majka. I tako ona je došla, upoznali smo se.
bila je neka priča takva, ona je bila udata, kao i što se događa kod nas, pogotovo na selu. Udaju se mlade žene, onda muževi odu u vojsku, onda je njoj muž poginuo u vojsku, a ona je ostala i dalje da živi tamo kod tih ljudi. I tako malo smo se zbližili, emotivno vezali na neki način, ono, malo, ja sam bio momak, ona je, eto, bila udovica. I dok je bila tu 10 dana, mi smo se družili. Posle toga ona je išla svojim putem na posao. Viđali smo se još ponekad, ali retko više. Onda se desila situacija, ja mislim da te iste godine sam se ja, mislim da sam, to je ta godina bila da sam se ja oženio sa, normalno, sa drugom ženom i počeo sam neki život tamo. E sad, kad je prošlo par meseci, mene tetka obavestila da dođem da razgovaram, ja došao i ona kaže da je ova, zvala se Marija. Kaže, Marija je rekla da je u drugom stanju i kako ćemo to da rešimo. Ja sad kažem, znaš šta, ja sam se oženio, ti vidi tamo. I ona je predložila, ili sam i ja predložio, ne znam ni ja. Rekao, ti vidi, pa onda odvedi kod ginekologa, pa vidite to da rešite. Marija je vama bila samo letnja avantura? Pa dobro, ne znam, avantura, nego možda bude neka sudbina, tako je počelo. Nisam ja sklon avanturama. Tako da ne mogu to da nazovem avanturom, nego jedna epizoda u životu. I oni su otišli kod ginekologa u bolnicu, normalno, sve to. I ginekolog je rekao da je to kasno, da je to, kako se kaže, prošlo taj rok kad može da se interveniše, da je zastarela ta trudnoća i ne može da se očisti. I onda sam ja rekao, pa dobro, mislim, bez obzira na sve, a s obzirom da sam ja bio neki učesnik u celoj priči, rekao, ja sam i dalje u toj situaciji da hoću da pomognem i... Znači, već u tom trenutku počinjete da sumnjate? Pa ne sumnjam ja ništa, ja definitivno nikad ništa nisam sumnjao, kod mene je bilo samo ta vremenska distanca u pitanju. Znači, ja je nisam poznao toliko dugo da ta trudnoća bude toliko stara, ali nisam se ja nešto posebno ni brinuo oko toga, ni branio, ni šta ja znam, sve život ide svojim tokom. Ja sam bio ženjen tamo. A jeste se viđali s Marijom? Vi ste otišli kod svoje žene? Ne, ne. Nisam se viđao, ona je otišla svojim putem. Radila je posle, ne znam nije kako, šta, čuo sam da se i ona udala posle. A je li vam javila kad se porodila? Pa nije mi ona javila, ali saznali smo normalno, saznali smo da je dete rođeno. I sad ne mogu da se setim da li je neko mene pozivao socijalno na neki razgovor, mislim da jeste. I da sam ja tu istu priču ispričao i da su oni na neki način kao odustali, ona nije insistirala nešto posebno da se ide definitivno, kao što se to obično biva, ide se na tužbu pa da se to istera na čistac. Tako da je to ostalo, kako bi se reklo, status quo situacija. Ona je rodila to dete, dete se razvijalo i šta znam, posle se ona udala, imala neki svoj život, dete odrastalo, ja ne znam, nisam imao predstavu o tom nekom periodu,
Onda sam ja otišao da živim u Beograd, sticam okolnosti. Prošle su godine, jedno mi se to dete javljalo sa, eto, sa nekom kao pričom da je razgovarala sa majkom, pa majka je navela da sam ja eventualni otac, pošto za drugo nije imala ideju i neku, ne znam, nija priču. I onda, dete ko dete u pubertetu, ono je želeo normalno nešto da sazna, što ja odobravam i treba tako, jer ja sam dete bez roditelja. Ja sam nju posavetovao da se ne žali mnogo na majku, ona je njen hranitelj, ona je odgovorna za nju i nemoj mnogo ona da kuka na nju, nego da je poštuje, da je to ipak jedini roditelj i život ide dalje. Prvi put sam je video pre godinu dana na Smederevsku jesen. Kako je znači, to bilo? 2014. godine, kad je došla sa svojom porodicom sa kojom sada živi, došli su u Smederu na Smederevsku jesen i ona odavde tu je rođena i živala je tu u Lugavčini, u Smederevu. I ovaj, slučajno smo se sreli, a inače, kad je uveden ovaj Facebook i šta ja znam, kad sam se aktivirao, ona je tražila sa ćerkicom da prihvatim prijateljstvo, ja sam prihvatio i onda smo razvijali tu neku temu, šta ja znam, ja sam jedno me ona posle dužeg vremena i opoznavanja, da kažem postepeno je to išlo i šta ja znam, ona me je pitala direktno, kaže, Dragoslave, mene i moju ćerku interesuju da si ti moj otac, ja kažem, ne znam, sam Bog zna. I drugi odgovor ja nisam mogu ni da imam. U tom trenutku ja sam smatrao da je to najbolji odgovor koji imam. A recite mi kad ste se upoznali da. I kad ste se videli uživo, da li vam je nešto proradilo, kažu to se oseti kad je neko nečije dete, ili vam ništa, kao da ste upoznali neko, kako? Pa, kakav vidite, je osjećaj? Ja sam, mi smo kontaktirali tako i to, pa nekad se normalno u čoveku postoji, nekad sama ta pomisla, ja sam imao vezu sa njenom majkom i pomisla te priče, da li jeste, to nije istina, da li nije, meni je jako važno da saznam istinu i to bi me vezalo. Ja definitivno kažem, kakva god bude istina, oni su fina porodica, to su dobre osobe, smatram, i ako mi jeste ćerka, bit ću bogatiji za dve osobe više u porodici, znači, blago meni. A ako mi nije ćerka, opet ću ostati u dobrim odnosima sa njima, jer to su dobre, fine osobe i imaju neku nesrećnu prošlost kao i ja i tako dalje, mnoge neke sitnice me svezuju. Ostaćemo i dalje svakako prijatelji, jer to je potrebno i jednima i drugima. Što više prijatelja imaš, bogatiji se, a pogotovo ako smo rođaci, toliko još bolje. Sad da vam uzmem bris, da bismo to ustanovili, nećemo moći bez ovoga. Pa dobro, to jeste cilj svega ovoga, da ustanovimo. Sve je bilo spremno za proces analize. Ovo je bio jednostavan slučaj za laboratoriju, ali komplikovan za život. Možda je ovo najbolji primer kada je neizvesnost zaista velika. Moram da vam se zahvalim što ste iz Niša pristali da dođete u Smederevo. Ipak ste nam... Ej, zovu me neki klinci. Ej, pa gde ste? Evo. Ćao, joj, izvinite, ovo su naši kandidati. To je kandidatkinja sa njenom decom. Gde si? Evo. Pa dođi, čoveče. Ovde sam ja blizu. Tu si blizu? Aha. Da. Dobar dan, Dobar dan, šta ti je s glasom? Koliko pušiš? Ćao. Stani.
Manje, prestao si, a? Kad si počeo? Od 5 godina. Od 5 godina? Da. Zezas je, a? Ja, izvinite, samo ću vas ovaj, ostaviti tu. Da se, šta ima novo? Ništa. Pa gde je Džemajl? Izašao, otišao do Požarevca. Izašao? Kako vam je? Kupili smo kola i tako radimo. Kupili ste kola? Svaka čast. Pa kako ste uspeli za ovako kratko vreme? Pa, digla sam ja jednu preku pomoć za Amela. Napravila sam pomoć za maloga i uzmali smo kola 1700 eur. Pa daj da ja završim tu za moju malu, tu pomoć da uzmem kola. Pa li ima to, bre? Ima. Pa znam, otišao mi se, akumulator mi slab, ja skidam, nosim kući. Ne znam uopšte kako, daj da to završim ja za kola. Bez rezanje, uzeli smo kola, krenuli smo da radimo, dobro je sve. Dobro, beba, to je sad, to je... Ej, ništa, klinci, dobro, vidiš ovom glas, pišičan, zezo se. Super, super. E, pozdravi Džemajla, sve, bebu iz ljubi i da zbog ovih ljudi sam došla. Deco, ajde, zdravo. Ajde, makni tamo svima. Ajde, čao. Ćao, deco, čao. Pratite kod mene, ja sam tu u broj 9. Joj, čuti, znaš koliko radimo, jedva ćemo stići s ljudima da popričamo. Ajde, Nataša, u broj 9. Ajde, u broj 9 ću da svratim. Tu naši klijenti, kako se to tako namesti, nije prvi put. Tu sam vam rekla da sam baš zahvalna što ste došli u Smederevo iz Niša. To je mnogo kilometara. A kako ste se, jeste se ispričali malo? Dejan nije bio kod kuće kad smo bili. Pa jeste, Dejan je upućen u sve to, naravno. Zna o čemu se radi. Zna, ali je ubio tremu sa jedno dve rakice uz put, tako da mu je sad sve cool. A, bila je znači trema. Je, kako nije. Pa dobro mora malo. Prvi put s kamerama i pak mi sve jedno. Da, ali nemojte da nastavite da pijete ako budete se još nešto snimali i to. Tako je odu ti ljudi ispred kamera što rade u alkoholizam. Malo ubiješ tremu, vidiš da ti prija i onda nastaviš. Hop, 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 hop. Ja imam tu sreću, mogu da radim što se kaže ovako na suvo. Dobar dan, evo čovjek nas gleda kroz prozor. Ajmo, čeka. U neizvesnosti, u iščekivanju. Da. Dobar dan. Dobar dan. Izvolite. Moje poštovanje, kako ste? Mnogo smo dobro, sam, ako može, bez persiranja. E, dobro, kako si, Bato? Dobro, izvolite. Da li da se i ja izljubim s vama? Dobar dan. Po srpskom običaju. Pa da. Ajde, ulazite. Pre nego što počnemo razgovor na ovu našu temu, samo da vas pitam ovako, kako ste? Trema prošla? Dobro, dobro. Nije sad problem što smo tu, nema te treme? O, to vam poslove. Niste gasili tremu sa dve domaće, kao da je? Pa dobro, to su bili drugi razlozi. Prvi put se srećemo, pa eto da... Da razbijemo međusobnu tremu, inače. A zar niste se prvi put sreli na tvrđavi? Kod mene. Aha, to u kući mislite ovako. Da. I kakav je osjećaj? Pa, dobar. Valentina, kako se ti osjećaš? Pa lepo. Prijatno. Opušteno, onako, baš je. Jeste nešto komunicirali preko društvenih mreža od kad smo mi bili, jeste nešto pričali? Pa mi smo to upejsujemo svakog dana pomalo. Tako, uglavnom se. Facebook prijatelji. Tako smo se i upoznali. Od Dejana nismo čuli ništa na ovu temu. Pa dobro, lepo je ovo što su rešili da reše tu njihovu misteriju. Da se razreši jedno, da vidimo to. Isto su se dogovorili zajedno. Šta kaže intuicija? Pa ne znam, tek sad se osjećanja mešaju. Osjeća se sve bliži kraj, osjećanja su sve jača. A koje su to osjećanja? Pa osjećanja, ne znam, pomešanosti. Da li jeste, da li nije, to je sad pitanje. Dragoslave, kakva je situacija kod vas? Pa, kod mene situacija, mi zapravo stojimo iza jednog zida. Rešenje je tu, mi smo ovde, dobra volja je da
definitivno razbijemo zid i vidimo šta je u pitanju. Jedva čekamo. Pa onda da ja više ne odugovlačim. Ovde je ovaj rešenje. Dobro. Sad, kome da dam, ko će da pročita? Oho, tri odgovora. Ajde, mogu ja. Da, ajde. Ajde, Dejan, on je neutralan. On je neutralan. Dejan, pa on nas, nije nas on zvao. Dobro, mi smo zvali, pa. Ajde, neka. Dobro, jednoglasno ste odlučili da bude Dejan. Dejan, izvoli. Ajde. Okrenut ćete drugu stranu i pročitat ćete naglas. Mišljenje. Na osnovu dobijenih rezultata iz dostavljenih uzoraka zaključuje se da osoba čiji je uzorak obeležen sa Dragoslav Topalov nije biološki otac osobe čiji je uzorak obeležen sa Valentina Petrović. Prijatelji. Za ovaj. Veliki prijatelji. Facebook prijatelji i ovako prijatelji. Može da zagrije. Pa srećno. Pa srećno te ovaj bato. Hvala. Eto, bar smo nešto rešili. Pa drago mi je da smo rešili, malo imam osjećaj da sam nešto, kao da sam nešto izgubio malo. Pa nisi ništa izgubio. Pa nisam, nego kao tako razmišljajući, računao sam, oho, još dva člana porodice više, ono kao nešto. Ali eto, život je takav. Pa nije tako baš. Nekad može da ne bude biološki, a može da bude i prijateljski. Dobio sam dva. Još i bolje. Tri dobra prijatelja. Jeste. Vanju, Dejana i... Dobro, od svega toga neće najviše biti razočarana, jer ona imala stvarno veliku želju da joj Dragoslav bude otac. Deka. A meni da bude otac. Jeste, rekli smo malo, po intervju sam rekla da bih, šta bih najviše moje šikivanje, a eto. O, ipak je ostalo, znači moj život je ipak jedna velika misterija. Pa hoćemo možda pokušati da pronađemo. Pa, prosto ne znam. Dragoslave, sa vama o tome nismo razgovarali, ali smo u razgovoru došli do toga da postoji možda jedan čovek koji je radio u kafani na autobuskoj stanici. Da. Valentina zna samo toliko. Koji je nudio novac, potrudio se onako da joj pomogne materijalno, ona ga je stalno odbijala kad je bila mlada. Pa možda je... Ne znam ja to, nisam, evo sad prvi put čujem. Ja sam čuo nešto drugo. Tamo gde ona živela Udovice, pa kad se siđe na glavni put, to se zove prevoz. I čuo sam da je tu na prevozu imala nekog čovjeka sa kim je kontaktirala, sad da li je to bilo, šta je bilo, ne mogu ništa da kažem konkretno drugo. Dragoslav je pomenuo da bi tetka mogla da zna podatak više, pa su je okrenuli u Švedsku. Halo, slušaj. Ja ulazim sad u autobus, onaj mi telefon ništa ne valja. Ovo je puno autobus, naravno ne mogu da vičem. Nemoj da vičeš, nego pričaš normalno i čujemo te lepo. Ajde, morat ćemo sad, zato što mi je tu ekipa, ova TV što snima i oni hoće da nešto da te pitaju. Pa, znaš šta, ne čujem ja sad ovde ništa, ni da me pitaju, ni da ja pitam, tu je narod puno autobus. Pa neka narod, ne razumete, slušaj. Narod te ne razume, pričaj srpski i nema problema. Ajde, šta da me pitaš? Evo ti ova voditeljka pa će te pita. Dobar dan. Dobar dan. Izvinite. Ja ne znam, sedim u autobusu i svi pričaju u švedski, jer naš jezik pa me
pravo ti kažem, gledaju kao da sam pala s kruške. Ajde, izvolite, šta? Važno je da vi mene čujete, a vi tiho, pa ću ja vas da pojačam ovde preko mikrofona, jel važi? Vi pričajte, oni ne čuju što vi kažete. Eto, to je važno. Da. Hoću da vas pitam, da li, pošto smo mi doneli rezultate i rezultati su negativni, Dragoslav nije Valentinin otac. Da. I sada smo čuli da vi možda znate ko bi mogao da bude Valentinin otac, da li ima taj neki čovek što je radio u kafani ili taj koji živi u tom selu na tom prevozu, što se kaže, i koga da potražimo? Pa što ste se sad rasplakali? Onda su je oni uzeli, ja nemam pojma ništa, ja sam mislila da je ona u Nemačkoj, ja znate, nisam ni znala da je tu. Pa ona se vratila da bila je u Nemačkoj. Ja nemam pojma, ja samo znam da je Marija bila udata i da je muž poginuo u armiju, a drugo ništa ne znam. I znam da je bila dobra ženica u to vreme kao Izvinite, prekinuću vas. Da li ste čuli možda za nekog konobara sa autobuske stanice? Jer Valentina nam je ispričala. Nisam čula ni za koga. To je nisam pitala, niti sam znala da vam kažem. Eto, da. To je toliko. Tetka je pokrenula osjećanja i velike nade. Pa nije mi sve jedno zbog celokupne situacije. Prvo ja volim, ja sam ceo život tugovao za oce. Sad ću ja da se rasplačem. Pa ne. Pa sad je ova situacija. Tako ko za oce ne rade. Nadao sam se nekom, kroz to sam se nadao nekom olakšanju, aj bar jedno da se reši ako ne može. Druge stvari. Ajde, nije tako strašno, nije tako crno, stvarno. I dalje imaš prijatelje. Moje ima, nije problem. Imaš i ćerke, imaš i unuke i unučiće i dijenu familiju. To su osjećanja koja su normalne. Ekipa emisije DNK nastavila je potragu za Valentininim ocem. Da li ta kafana postoji još uvek? Pa ja nadam se da postoji. Pa vidim da nešto sad zatvoreno. A mene baš nešto neće, a? Pa možda je to tako i dobro. Da. Lepo si to rekla, možda neke tajne ne treba da se otkriju. Jesu. Evo, kafana. Lokal se izdaje. Znači, ne radi. Ne radi. Eto. Da pitam ja ovu ženu. Dobar dan. Koliko vi radite dugo ovde? Ovde? Da. 10 godina. Stvarno? Od kada radi kafana? Kada je to? Znate tu jednog starog konobara što je radio sad, ajde, ispričaj o čemu se radi. Ovde je radio jedan konobar malo niži sa brkovima, jako lep čovek. Ako si to 30 godina, sigurno. Ili dača. Dača. E, dača. Jeste, taj. Da. On je u penziji. E, pa, kako bi smo mogli da dođemo? Ne znaš gde li možda on živi ili kako bismo došli do njega. Ovaj gradski saobraćaj, on je tamo kao kontrola. Dača, kako se on preziva? Ajvan Danilo. Kako? Ajvan Danilo. Saznali smo nešto. Imamo neke informacije i možemo da uđemo čoveku u trag. Mislim da sad ovde završimo, a o tom potom nastavimo dalje, jer ipak ne možemo sad, treba nam dosta vremena da pronađemo i taj prevoz i da uđemo čoveku. Možda je bolje, najbolje tako.
onda da se pozdravimo. E, Nataša, hvala na svemu. Nema na čemu, eto, koliko smo mogli, toliko smo pomogli. Bićete sad bar mirni, znaš da nije jeste. Dragoslav. Da. I žao mi je, ali eto tako. Tako je ispalo. To što kaže sve lavi. Da, takav je život. Čućemo se pa možda i nastavimo potragu. Da. Ajde, sve da, najbolje. Ajde, svako dobro. Uviđenja. Počinjemo misterioznu priču u kojoj nije važno koliko imate godina ako želite da saznate ko je vaš biološki otac. Dragoslav Topalov je potencijalni otac Valentine Petrović. Zajedničkom odlukom pozvali su ekipu emisije DNK da bi otkrili istinu. Ja se sećam da je moja majka dolazila kod mene kad smo se upoznali. Onda je onako jako lepa žena, elegantna i šarmantna. I onda ona stoji pred ogledalom šminka, sve neko malo stojim pa i gledam onako sva sresna. Kažem, jao, pa baš je lepa, baš je onako fina, eto tako, mama, to je divna reč, to je divna stvar. Ali, nažalost, nije baš bilo tako, njena osjećanja su bila drugačija. Iz kog razloga ja stvarno ne znam. Njen potencijalni otac imao je takođe težak život. Gubitak porodice jedne, pa gubitak druge porodice, pa gubitak sina. Da nije ljubavi, Božje ljubavi u mom srcu, ja mislim da ne bi izdržao. Nisu imali puno informacija jedan o drugome, a naročito od Marije, Valentinine majke, a Dragoslavove tadašnje devojke. A ona meni na samrti nije rekla ništa. Zato što me je cijelog života odbijala. Nije htjela komunikaciju sa mnom. Nije želela da joj budem ćerka. Smetalo je moje prisustvo. I stvarno sam se cijelog života pitala zbog čega tako. Ni na samoj samrti nije htjela da mi kaže ko mi je otac. Da li ona prosto nije znala ili nije mogla da mi kaže, ja to stvarno ne znam. Sve je bila jedna velika misterija. Ovaj čovjek je bio sa Valentininom majkom kratko i jeste mu javljeno da je dobio dete, ali nikada nije saznao da li je to njegova biološka ćerka ili ne. Pa nadam se da će moje potomstvo da ima bolji život. Jer ja ovo što sam preneo i što još uvijek nosim sa sobom, neka ostane na toj liniji. Što kaže narod, neko nečije grehe ispašta. Zapravo, mi nikada nismo sami. Uvijek je neko uz nas, uvijek će neko i biti do kraja našeg života uz nas. Ding dong. Moje djetinjstvo je bilo predivno. Znači, starovci su mi bili predobri. Živjela sam u Nemačkoj, u Srbiji sam imala sve. Sasvim normalno živjela. Znači, poremetila sam mi ceo balans, ceo život. Šta sad? Ja ne očekujem tebe, sad tu ne znam koja bozna, kakvu ljubav. Teško je to. Koja a kako ste se osjećali u tom trenutku kad ste upoznali majku, otkrili da vam ovo nisu roditelji, ljudi koji su vama brinuli do 13. godine, da oni nisu vaši roditelji, došla majka i sad neće da kaže ko je otac? Pa vrlo čudno, da, tu su mi se osjećanja pomešala mnogo, znači psihološki sam dosta, psihički sam dosta pala, da kažem, i u školi i onda više sam postala nezinteresovana ni za slikarstvo, ni za rukomet, gde je tu ceo tim se digao na noge i što se tiče škole i svi znaju moju situaciju, kaže, hajde Valentina, pa nemoj se takav, pa ti si borac, pa šta ima veze, pa ajde sad, znaš, i tako da sam tu krizu brzo prevazišla. Kriza je bila stvarno velika. Bile su razne priče. Čak ja kad sam živjela u Smederevu i radila sam... I nikada nije rekla ko je. Ne, nikada. Čak ni moja tetka nije htjela da komentariše. Znači, njena rođena sestra nije htjela da komentariše. A zbog čega su to? Pa krili su. Prosto ne znam zbog čega. Jer ona imala brak iza sebe, ali... Bila je udovica, njen muž prvi je poginuo na Kosovu kao vojnik, ali je nastradao, ubili su ga.
Ali ne vidim razlog zašto bi ćutala, šta se to desilo, kakva je to misterija. Znači, bez obzira kakva ga daje, dete bi trebalo da zna. Ne bi trebalo da se kriju takve stvari, može se krijeti nešto, ali tako ipak je nešto mnogo krupno. Olakšavajuća okolnost za voditeljku je bila bakina poseta Valentini. To je žena koja je odgajila i koju je Valentina zvala majkom. Bako, dobar dan. Dobar dan. Ja sam Nataša. Ajme, si žive, zdravo, vidim na tebe. Na televiziji? Na televiziji pratim kako su, koji, neki su ovaki, neki onaki. Pa evo, sa se sviđa. Ne možeš sviđaš u kraj, s nekima se dogovoriš i tako. Je vam se dopada? Pa da ti kažem, ne valja to što se radi tako. Što? Da svako svoje dete ostavlja, da svako se rastura. To ne valja. A što vi to tražite, to je da u... Mene samo da ono zna ko je otac. A šta ste... Dobar dan. O, dobar dan. A mi kod vas? Da, izvolite. Ja sam Nataša. Ja sam Valentina. Dobar dan, drago mi vam. Dobar dan. Dobar dan. Ja sam Nataša. Ja sam. Zdravo. Kako si? Pa dobro sam, kako ste vi? Dobro, evo, malo smo putovali duže, ali dobro smo. Ja sam čula neku priču da si nas ti zvala. Jesam, ja sam vas zvala. Pa što si nas zvala? Pa, htjeli smo nešto da pogledamo, pa smo se setili vas, vaše emisije i želili smo da to proverimo preko vas. Dobro, sad ću ja da se ispričam malo s mamom, pa ću onda s tobom, jel važi? Važi. E, hvala. Hvala. Rasli ste bez oca? Rasla sam bez oca i bez majke. Znači, pri porođaju moja majka je pokušala da me abortira u 6. mesecu gde nije to uspelo. Onda je nastavila tu trudnoću kod svoje rođene sestre u Beogradu, to jest moje tetke, gde nismo mi u kontaktu uopšte. Rodila je mene u Narodnom frontu i tu me ostavila. Nije me htela. I otišla iz bolnice? Da, nije me htela. Posle nekog vremena, tako sam čula iz priče, naravno ne mogu da znam jer sam bila mala, dvoumili su se ko će da mu uzme, kako će uzme, da će familija od majke, da će familija od oca. Dragoslav kaže to nije moje dete, kaže to jeste moje dete, pojavljaju se neko drugi, pa neko treći. Ko se sve pojavljaju? Pa ne znam, kao neki momci sa kojima se ono... Ja. Da, tad je bilo sve slobodno. I onda prosto je bilo u nedomici ko će uzeti to dete i onda se postavi da neće ga niko, pa ga onda šalju za dom. Međutim, prije nego što sam ja otišla za dom iz bolnice, pojavi se žena, to jest ona je ujna moje rođene majke i ujak rođeni koji su živjeli u inostranstvu, oni su živjeli u Nemačkoj. Uh-huh. Oni su došli na kao na raspust, imali su, pa su došli i čuli su da je Marija dobila vanbračno dete i moj deda, to je njen rođen ujak, želeo je da me usvoji, jer on nije imao dece i moja baka Vukosava nikada nije imala dece. To je baka koja je ovde? Da, to je baka koja je trenutno ovde, ona je došla sada u goste, eto slučajno se desilo da nas je obišla. Ona živi u okolini Smedreva, tu je jedno blizu jedno selo gde imam tamo kuću, ostavila mi kuću i imanje. Tako da ona nije imala dece, kaže mi, mene uzela na privremeno usvajanje, jer moja pokojna majka nije htjela da me da na totalno usvajanje, iz kog razloga ja stvarno ne znam. Tako da moj pokojni deda se upokojio se 1991. godine, tako smo ja i baka ostale same. Moja majka je negirala. Znači, ja uvijek kada sam je pitala, naravno, kao dete, majku sam upoznala sa 13 godina. Ona je došla u selo jer, naravno, to su njeni, iz te kuće su njeni koreni, to jest njena majka. Jer njen ujak je usvojio mene. Uh-huh. I kada se ona prvi put pojavila, ja sam imala 13 godina i hladno sam to onako podnela,
Ja znam koja je moja majka Vukosava, šta sad, lepa žena, fina, elegantna. Valentina je odrasla sa idejom da su joj deda i baba, majka i otac. Istinu koju je njena biološka majka saznala je mnogo godina kasnije. Ali nije me to nešto posebno doticalo. Međutim, to je nekde prodio crv sumnje, zašto, kako, zbog čega, sad pa ja nisam njihovo dete, pa sad sam ja dete od ove žene, pa šta se tu dešava? Ali ne znam sad poenta čemu sad sve to, mislim, 30 godina te nije bilo, šta sad? Pa eto, kao ja sam, sad sam se malo situirala, ponovo sam se udala. Volala bih da ti dođeš kod mene da živiš, naravno, ja sam rekla ne. Mene je moja Kosova odnegovala, vaspitala, izučila sve što je imala, sve što je mogla. A kakav je taj osjećaj kad posle 13 godina sretniš neko ko ti kaže da ti je majka? Pa pomešala su osjećanja, pazite, to je vrlo, vrlo, to je igra psihološka. A šta se dalje dešava? Završavam osmi razred i krećem u srednju školu u Svedru, pobegnem kradom kod pokojne majke i ona negira prisustvo, znači moje, i kaže ja ne želim da ti budeš u ovom prisustvu, ne želim da mi se uopšte pojavljuješ pred vrata, misli čemu sve to. I onda ja samo kažem, želim da znam ko mi je otac, ajde, pojavila si se nijotkuda, stvarno si, nisi mi trebala. Vi čuli, šta se priča, ko može njoj da bude otac? Vi ste nju odgajili. Pa sam je odgajila, sam bila u Nemačku. Ja sam 34. godine, jedna nepismena. Znam da pišem, mako, nešto, ne znam sve. Pa ste naučili Nemački? Ne znam ti nisam. Pa ja znala sam dok sam u Nemačku, kad sam ja više, sad će 25-6 godina i ne znam tačno kako sam došla iz Nemačke. Ja sam zabrala, znam, dobar dan, dobro jutro, dobar večer, to je ono što hitno. Da, guten tag. Da, to sam znala tamo. A ovako, i ono što si znao, ti si zabrala, ja sam 34. stara. A je li vam ona bila dobra čerka? Ona je mene zlatnija i dan ide za nju. Eto, ja sam u selu Lugavče, sam došla ovde. Ali ja sam čuvala to njega. Ne mogu da istražim. Pa što ste se sad rasplakali? Žao mi je. Bog mi nije dao decu u nju. To je moje čoveka, sestre, deca. To mi je od Zavičina uruče. A što je ona ostavila nju i to sve? Što je to tako bilo? Otkud ja znam, ona je bila bolesta, ona je u Smedru, ja sam bila u Nemačku. Ima još jednu tetku, ona je čovjek iz Niša, a ona je u Beograd stanuje, tam ima dva sina. To tetka sa tom sestrom, sa njenom majkom, one su, šta su radile, di su bile, kako radile. A jeste čuli neku priču ko bi mogao da bude njen tata, da li je ovaj, da li je onaj, da li jeste tu? Kakva je bila ta žena Marija? Pa ti kažem, ja sam bila u Nemačkoj. Ali šta ste čuli onako? Ali smo teli da usvojimo da bude na Petrović na mor, dok mi čovjek bio živ. Da. A pa sad taj drag, kako se taj zove, ona nije dala i on poslije samo popisao njegovo ime i prezime. Te se ona sad vodi na njegovo ime i prezime. Na prezime neće vodi. Valentina, to Pavlo, tako je Bešestine. Da. I sad šta drugo da pričam, ja sad, sad možda pitate, to sam čula, znam, da odete u kafanu Smederevo, tako na stanicu. Na stanici autobuskoj? Autobuskoj. Tu je bio konobar tato vreme. Kako se zvao? Ne mogu da se setim.